U epizodu podcasta Uručenje i dalje smo u ovim aktuelnim košarkaškim temama koje su na svu sreću nekako bile smeštene sve vreme u Beogradu ili blizu Beograda. Naravno, govorimo najviše o Final Fouru Evroligije koji je nedavno završen. Efes je uspeo da odbrani titulu prvaka Evrope. Vasilije Micić postaje najkorisniji igrač turnira u svom gradu, pred svojom publikom, pred svojom porodicom. Ali osim toga, cela košarkaška Evropa se tih dana preselila u Beograd i zaista smo svi uživali u tome. Međutim, sa nama je danas u studiju gost koji će nam, osim o Final Fouru, čiji je deo i bio, govoriti i o svojoj bogatoj igračkoj karijeri, ali i o onom delu karijere nakon što je skinuo dres, izvao patike i probao da odmori od košarke, ali je bio njen deo na neki drugi način. Sa nama danas u studiju podcasta Uručenje, proslavljeni srpski košarkaš Dejan Tomašević. Dobro nam došli. I hvala vam što ste pristali da govorite za nas. Bolje vas našao, zadovoljstvo. Za početak, evo kako ste? Jeste li uspjeli malo da se odmorite od ovih nekoliko dana košarkaškog praznika u Beogradu? Da, iako je prošlo već nekoliko dana, mislim da se neka sećanja i svi ti utisci nisu još uvek slegli, jer mnogo toga je bilo za relativno kratko vreme i nekih košarkaških obaveza i nekih dragih ljudi koje nisam dugi niz godina video, a želeo sam da budem dobar domaćin, tako da je bilo malo i naporno, ali prelepo. Pričat ćemo posebno o tome koga ste se uspeli da vidite, vama dragih ljudi i prijatelja iz sveta košarke, ali hajde prvo o ovom rezultatskom košarkaškom delu. Efes je uspeo da ponovi uspeh, što je jako teško od prošle sezone. Rekla bih i od one pre nje, s obzirom to da su bili prvi u one sezoni kada je prekinuto sve zbog korone. Kako ste vi iz tog košarkaškog ugla videli Efes na ovom Final Fouru? I u polufinalu i u tom finalu. Pa iznenadio me Ataman kada je na onoj pres konferenciji dan pred polufinale decidirano rekao da su oni došli da osvoje prvo mesto. Obično se na takvim događajima priču o rukavicama, pa lopta je okrugla, 4 ekipe, podjednako šanse, a on je baš rekao, eto, želimo da ponovimo uspjeh od prošle godine, imamo ekipu. Mislim da je on zaista ulio dodatno neko samopouzdanje i veru u ekipu sa tim svojim nastupom i da su se oni tako i ponašali. Iako i na onoj prvoj utakmici su bili u nekom minusu, a pogotovo u ovoj finalnoj utakmici protiv Reala su gubili sa više od 10 poena razlike, negde nisu gubili neki svoj ritam i na kraju čini mi se da su znali da će odlučivati ta neka eventualno jedna lopta. Drago mi je naravno da je Vasa ponovo osvojio i klubski trofej, da je on i bio MVP ovog Final Foura i mislim da je to veliko priznanje za njega, ali i za sve nas. Da. Je li imate taj moment ponosa sada kao bivši igrač koji je prisustvovao najvećim i bio deo najvećih uspeha košarke na ovim prostorima? Je li imate taj moment ponosa kada svi dođu u vaš grad i onako budete jedan domaćin i njima i tim ekipama i svim tim volonterima i ljudima iz organizacije koji su učestvovali u ovom Final Fouru? Kako se osjećate u tim trenucima? Neki moj osjećaj koji sam imao tokom celog ovog događaja je da niko nije brinuo kako će se sam Final Four održati. Iako je Beograd imao relativno mali broj dana, mislim ne više od mesec i po ili dva za samu pripremu, a to znamo da traje i po više od godinu dana priprema takvog jednog događaja. Svi ljudi iz organizacije, same Evrolige, na kraju ovog lokalnog organizacionog odbora bili su sigurni da neće biti nikakvih problema. Pa čak i ovo ludilo koje se dešava sa ovim dojavama o lažnim bombama i tako dalje, nijednog trenutka nije poremetio sam ovaj spektakl. I to je za mene negde najveći onako dojam ostavio, to da su ljudi svi znali da će to biti vrhunski organizovan događaj. To je neko poverenje koje je već Beograd stekao i Srbija kao domaćin
stekla u nekih prethodnih godina u organizaciji ovakvih događaja. Jeste, moram da kažem i mi koji sarađujemo sa ljudima iz Evrolige iza kamere, oni nekako kada dođu u Beograd, bilo da je u pitanju Media Day neke ekipe ili je veliki događaj ili je samo jedna utakmica tokom sezone, nekako uvek budu sigurni da će sve to biti u redu ako prepuste nama i zaista uživaju da rade ovde. Sad, drugi deo vaših zaduženja tokom Final Fora, hajde malo da pričamo i o tome. Bili ste jedan od ambasadora završnog turnira elitnog takmičenja. Koje su bila vaša zaduženja i kako ste se u tome snašli, u tom delu? Da li ste imali tu priliku da sretnete neke ljude sa kojima se možda dugo niste videli? Da. Pa svih ovih preostalih 9 ambasadora su bili nekako moji saigrači ili igrači protiv kojih sam igrao. Počeo od Joe Arlauskasa pa ovih ostalih. Joe će biti naš sledeći gost, verovatno samo da... Jeli, sjajan čovjek. Ja se sećam igrajući protiv njegove ekipe Real Madrida, koliko mi je teško bilo, pogotovo u nekim tim uvodnim utakmicama da igram, jer on je bio ubica, čovjek koji je mogao lagano da da 35-40 poena, pa čak i više nekim utakmicama i znam da sam uvek trebao zaista mnogo energije da utrošim da bi odigrao neku... Čini mi se da fizički sad može da iznese jednu utakmicu. Mislim, i pričali smo, mislim da on sad trenira i više nego što je trenirao dok je bio igrač. Pored njega bili su i neki drugi koji su bili zvanično ambasadori, opet i neki ljudi koji, poput Spanulisa, koji nije imao zvanično tu ulogu ambasadora, ali je bio jako pristojan. On je bio jedan od trenera, to je glavni trener Next Generation generacije na ovom juniorskom turniru, da, i zaista bilo mi je drago što mogu sve njih da vidim. Nemamo, nažalost, puno prilike da budemo zajedno, a to su neki ljudi koji su obeležili neki moj profesionalni deo života. Da. Spomenuli ste Spanulisa, govorili smo malo i pre nego što smo zvanično ušli u ovaj razgovor o svim ljudima koji su prisustvovali tih dana u Beogradu. Pojavljivali su se neki od njih i u medijima, neki možda i ne, ali eto, između ostalih Greg Popović sa Žarkom Paspaljem, njih smo onako prve uočili, čini mi se, na toj tribini gore. Vi ste spomenuli i predsjednika Real Madrida kada smo počinjali ovaj razgovor. Felipe Reyes je bio takođe među tim ljudima koji su prisustvovali Final Fouru, na kraju finalu i Ivan Fournier i David Rivers je sve vreme bio tu i mnogi neki drugi ljudi, da sad nekoga ne izostavimo. Međutim, mene zanima sad i s ove malo košarkaške strane, kada je u pitanju Vasilis Spanoulis, jeste li videli reakciju publike i svih tih navijača iz Grčke koji su bili najbrojniji u areni, kada se on pojavljuje na onom velikom ekranu gore? Zaista izgleda kao jedno veliko božanstvo za sve njih. Pa nesumnjivo, zaista da je on napravio sjajne stvari sa Olimpijakosom, pre toga da ne zaboravimo i sa Panathinaikosom da smo igrali zajedno u toj ekipi i neko je ko je zaista prepoznatljiv i neko je na kome treba i da počiva neka budućnost i kako klubske, tako i reprezentativne košarke u Evropi. Siguran sam da će on negde pronaći svoj dalji put. On se opredelio za taj trenerski posao. U ovom trenutku još je bez ekipe, ali jesmo razgovarali, njegova ideja je da vrlo brzo dobije neku ekipu i da se opravo na tom planu. Sličan je slučaj bio i sa Printezijom koji dalje igra, ali je verovatno na zalasku karijere i čini mi se da su i navijači i tim i trener Barcokas to osetili onako u pojedinim momentima, naročito u toj utakmici za 3. mesto. Pa pričamo o ekipama koje znaju da cene svoje zaslužne sportiste i siguran se i o klubovima koji će znati da im nađu adekvatnu ulogu. Malo pre ste spomenuli Filipe Reyesa koji je ambasador Real Madrida i Real je zbog toga jedan od najvećih klubova, ako ne i najveći klub, zato što nijednog svog istaknutog sportistu, kako fudbalera, košarkaša ili u nekom drugom sportu nije zaboravio i oni ne moraju da razmišljaju o nekom životu posle sportske karijere. Da, sad kada je reč o Olimpijakosu, ovom košarkaškom i rezultatskom delu, posle mnogo godina su se našli na završnom turniru Evrolige. Šta mislite da je falilo sve vreme Olimpijakosu da se možda ranije dočepa tog Final Fora i naravno drugo pitanje o kome biste vi možda radije pričali, gde je tu Panathinaikos i koliko mu još fali da se on vrati u sam evropski vrh? Da, imao sam tu priliku da razgovaram sa dosta ljudi, naravno mislim da je bilo, što se novinara tiče, najviše iz Španije, iz Grčke, nekih ljudi sa kojima sam ja
imao jako korektan i dobar odnos dok sam živeo u tim zemljama i igrao za te klubove. I dan danas me nazovu da prokomentarišem, dam neki intervju i imam i dalje dobar odnos sa njim. Pričajući sa ljudima iz Grčke, šta je to što, recimo, ako pričamo o Panathinaikosu, im nedostaje. I negde sam stekao sad malo jasniju sliku kakva je situacija u klubu. Naravno da je prvi odgovor na prvu loptu može da bude dovedite Željka i naravno da oko Željka napravit ćete celu priču. Juče sam baš proveo jedan predivan dan sa Željkom i razgovarali smo na tu temu. On beskrajno voli Partizan i ne pada mu na pamet da ode u neku drugu sredinu, ali naravno da gde god Željko dođe stvara se neka pozitivna priča. Drago mi je, mislim da je to dobro za evropsku košarku da je jedna grčka ekipa ponovo bila na Final Fouru. Znam koliko vlasnici ulažu napora, vlasnici Olimpijakosa ulažu napora da ekipa bude što kompetitivnija i mislim da je to dobro za našu košarku, mislim za evropsku košarku, da imamo jednu grčku, tursku ekipu. Dobra je stvar što je Makabi bio u konkurenciji i mislim da je jako, jako značajno da u dogledno neko vreme imamo i Makabi na Final Fouru. Beograd se već 2 puta predstavio kao odličan domaćin Final Foura. 2018. je to bio plan prvobitni, sada smo onako malo, ajde da kažem, uskočili kao rezervna varijanta u odnosu na taj Berlin koji je bio prvi plan čelnika Evrolige. Kako vidite u budućnosti Beograd kada je reč o domaćinstvu tih velikih takmičenja, ne samo u Evroligi, već i pričam i o FIBA međunarodnoj sceni? Bio sam par godina u Košarkaškom savezu i na početku nekog rada napravili smo jednu analizu kad je povećan broj novopridošle dece, kako dečaka, tako i devojčica u nekim našim košarkaškim tim klubovima. Ispostavilo se da je najveći broj dece po prvi put ušao u svet košarke 2006. Znači, neposredno nakon onog evropskog prvenstva na kojem mi nismo odigrali dobro i nismo napravili dobar rezultat, ali sama činjenica da je to prvenstvo bilo kod nas organizovano, da je košarka tih godinu dana bila u fokusu, je privuklo najveći broj dece da počnu da se bave košarkom. Mislim da je to prvenstveno najbitnija stvar. Organizacija ovakvih velikih događaja, naravno, medijski privlače najveću pažnju, a deca vole da budu deo nečega što je popularno i baš zbog toga je jako bitno da organizujemo ovakva velika takmičenja. Dobra je stvar da se, naravno, organizuju ovakvi događaji zato što si ti u stalnoj komunikaciji ako pričamo o košarci, sa FIBom, sa Evroligom i da si na izvoru informacija, a druga stvar i možda takođe jako bitno je da edukuješ ljude, jer znam kad smo mi u Košarkaškom savezu organizovali prvo kadetsko takmičenje posle, ne znam, više od 10 godina, nismo imali ni jednog čoveka u toj organizaciji koji je učestvovao u organizaciji prethodnog takmičenja. Sad već bez ikakvih problema Beograd, Košarkaški savez i svi ti ljudi koji se bave tom organizacijom mogu da prihvate organizaciju ovakvog događaja, čak i ako imaju samo mesec i po dana na raspolaganju. Ekspertiza je sada najmanji problem, rekla bih, kada je reč o tome. Zaista su ljudi obučeni ovde u svakom tom segmentu. Da, bez ikakve dileme. I da ne zaboravimo, naravno, taj aspekt novca, jer kad na Final Fouru vam dođe sigurno više od 10.000 gostiju, verovatno sa njihovim prijateljima, rodbinom, ženama, ne znam, decom koji možda i ne budu na samom tom događaju, ali su tu u Beogradu, sigurno taj finansijski aspekt nije ni malo zanemarljiv, a onda da ne govorimo i o promociji samog Beograda i naše države. I da se osvrnemo malo samo na još ovo polufinale između Barcelone i Real Madrida. Je li neuspeh za Barcelonu i za Šarunu Jasikevičiusa to 3. mesto? Pa svakako da jeste. I u toj utakmici, to sam i rekao pred sam početak, da navijam za Barcelonu pre svega zbog Nikole Mirotića. Šaras je takođe moj veliki prijatelj i voleo sam da i on napravi jedan stepenik više, na kraju i osvoji tu Evroligu. Mislim da su imali najbolju ekipu, ali jednostavno nisu izdržali taj pritisak i izgubili su tu utakmicu. Da, sad, ovaj Final Four je pratila
Naravno, kao i svaki, jedna ovako priča koja se ne tiče direktno terena i ovih ekipa koje su učestvovale, mislim naravno na ono što nas čeka sledeće sezone, ne nas, nego pre svega organizatore. Jordi Bertomeu je održao tu jednu konferenciju tradicionalno onako pred finale i čini mi se da je glavna tema i da je mnogo novinara, ne samo srpskih, već i iz drugih zemalja, tu bilo da sazna da li će dva srpska kluba u istoj sezoni imati priliku da igraju Euroligu. Konkretno ja sam se javila da postavim to prvo pitanje, nisam dobila odgovor, nisu ni moje kolege kasnije koje su insistirale na tome, ali smo dobili neke naznake. Kakav je vaš stav o tom? Ajde prvo da govorimo o Partizanu i Crvenoj zvezdi u Euroligi potencijalno, onda ćemo i o toj poziciji na kojoj je trenutno Bertomeu. Vidjet ćemo da li će na njoj ostati. Dakle, jedan scenario jeste da neko osvoji ABA ligu, a neko Evrokup i da se po tom sistemu dve ekipe nađu u Euroligi, što se ove sezone svakako nije dogodilo. Drugi scenario je dodeljivanje licence na godinu dana. Treći scenario je da se dodeli i specijalna pozivnica ukoliko ruski timovi ostanu van Evrolige, kao što je to bio slučaj ove sezone. Gde su tu Partizan i Crvena zvezda na mapi u očima organizatora i gde bi možda trebalo da budu, a nisu? Pa mislim da je situacija u Euroligi dosta kompleksna. Da je tu jedna borba između Đordija sa jedne strane i nekog njegovog bliskog okruženja i čelnih ljudi ovih klubova koji su postali vlasnici lige i koji očigledno nisu zadovoljni sa radom Đordija i Đordije jeste onako tih i povučen čovjek. Ja ga znam dosta dugo. Od samog osnivanja Evrolige. Na kraju bio sam i prvi MVP te sezone i tad sam ga i upoznao. I on nije neko ko lako ostvaruje komunikaciju. Međutim, očigledno je bilo na ovom Final Fouru da on ima neki problem. I da sad ne ulazimo dalje, ali i njegov status je dosta diskutabilan. I verovatno iz tog razloga nije ni odgovorio direktno na ovo pitanje, ali mislim da više nema tu moć koju je nekada imao. Da, drugi deo mog pitanja je bilo da li će on odlučivati o tome, tako da isto nismo dobili odgovor. Pa da nešto sad ne prejudiciramo, ali mislim da neće. Ono što je očigledno to je da je zaista veliki problem celog ovog regiona samo jedna ekipa u Euroligi. Naravno, najviše volim i jedino volim da pričamo o Srbiji. Dosta je opterećujuće kada, bez obzira na rezultat koji postignete u Euroligi, opet vas taj plasman u Jadranskoj ligi opredeljuje da li sledeće godine igrate Euroligu ili neko drugo takmičenje i to je dosta frustrirajuće za igrače, za trenera, za ceo tim. I siguran sam da bi, recimo, činjenica da imamo prava na dve ekipe u Euroligi dosta relaksiralo. I mislim da bi pozitivno uticalo na rad i klubova, ne samo finansijski, već pre svega na mogućnost da se da šansa mladim igračima, našim domaćim. A da li bi uticalo pozitivno na rad Euroligi? Pa, pitali su me kakav je moj osjećaj. Ja sam rekao da je Srbija zaista zemlja košarke u mnogim aspektima i po nekim osvojenim i ostvarenim rezultatima i po tome što pogotovo u posljednjih par godina mi smo zemlja zaista MVP-a. Znači imamo MVP-a NBA lige, Eurolige, finale kupa, Eurokupa. Čini mi se od osnivanja barem jednog člana idealne petorke svake godine i mislim da ovaj region zaista zaslužuje pažnju. Nije sve u novcu i da bi učešće recimo dve ekipe Zvezde i Partizana pozitivno uticalo na imidž te same lige. Sigurno da, to smo vidjeli sada na Final Fouru, svako je radostan došao i otišao iz našeg grada. Drugi deo te teme je upravo status Đordija Bertomeua na toj poziciji na kojoj je trenutno. Imali smo pre nekoliko meseci to glasanje klubova gde je 6 klubova protiv toga da on ostane, 5 je bilo za to da on ostane. Međutim, u tih 6 klubova se nalazi i CSKA. I dosta je onako tu bilo dileme šta će se desiti, da li taj glas i dalje broji. CSKA je shareholder u Euroligi kao i ostali klubovi koji imaju licence. Da li vi znate neke detalje o tome koliko je još Đordi može da ostane na funkciji na kojoj je trenutno? Ono što mi znamo je 30. jun i nismo sigurni koji je rok da se uopšte cijela ta situacija razreši, a još manje znamo išta o tome kada će biti doneta konačna odluka o ruskim klubovima.
Pa, nažalost, evropska košarka ima puno problema i Đordi je onako dosta bitan čovek razvoja evropske košarke u zadnjih 20 godina ili možda ne razvoja. Imam prijatelje koji se neće složiti sa mnom, ali mislim da će Đordi ostati upamćen kao neko ko je vodio jedno bitno takmičenje, ali koji nije uradio ništa dobro za razvoj evropske košarke. Đordi je deo sukoba između Evrolige i FIBE, gde, da me ljudi pogrešno ne razume, ja ipak malo više krivim čelni ljude iz FIBE, jer na kraju oni su mu i dozvolili da to radi i za sve ove godine nisu uspeli da nađu rešenja. Mislim da je njihova uloga dominantna i ključna i to je žalosno da, recimo, za vreme ovog Final Fora mi imamo organizaciju Skupštine FIBA Evrope u Litvani. I da, znači, čelni ljudi evropske košarke FIBE nisu na ovom događaju, a i svi predsjednici, generalni sekretari ovih federacija. I to se dešava iz godine u godinu i to je skandalozno. Mislim, i tu dok je li razvor zaista toliki? Dakle, nikako se ne ide u istom smeru? Ma nije sigurno. Ma, mislim, kao prvo, to je i laik, mislim, bilo ko da se bavi sportom zna da te dve organizacije moraju da nađu zajednički jezik i dok se to ne desi, nema napretka i neshvatljivo je da taj sukob traje, ne znam, više od 10 godina, a da nema rešenja. Jel se dogodio takav nezvanični sastanak i razgovor te organizacije? Ili je to onako koketiranje? Pa možda jeste, mislim, ali ljudi, ja se sećam kada sam, i nedavno sam o tome pričao, kada sam bio kandidat za predsjednika FIBE, prvo što sam uradio, nazvao sam Đordi i rekao sam mu, Đordi, ne znam da li će biti predsjednik FIBE, ali prva stvar koju budem uradio, ako me izaberu, doći kod tebe i sedjet ćemo dok ne nađemo rešenje. I svaki dan ćemo razgovarati, jer to je ključ. Ključ je da FIBA i Evroliga, to je čelni ljudi jedne i druge organizacije, nađu zajedničko rešenje. Zašto je fudbal to što jeste danas? Zato što UEFA kontroliše i klubsko i reprezentativno takmičenje. Dokle god se to ne desi u košarci, nema napretka. Evo, imat ćemo svetsko prvenstvo usred zime, na što nismo navikli, obustavit će se sve klubske aktivnosti. Pa je, da, ali to je zato što jedna kuća rukovodi sa oba takmičenja i pričam sa ljudima, pa košarka je pre 20 godina bila negde na nivou fudbala. A danas pričamo o UEFA čiji je budžet 5,7 milijardi, o ne znam, FIBI i Evroligi čiji su budžeti po 50 miliona. I pričamo o tome da imamo neke ljude koji zaista i konstantno svake godine ulažu u evropsku košarku, u klubove CSKA, Makabi, Real, Barcelona, ali ko posluju sa minusima i oni su to prihvatili. Ne, mislim, dokle god se ne postavi jedan biznis model, nema daljeg napretka evropske košarke. Da, o tom podatku stalno pričamo kada ste već kod novca. Real Madrid je 2018. isto u Beogradu osvojio Evroligu sa Lukom Dončićem još uvijek u ekipi i čini mi se da su tog leta nešto nakon Final Fora izdali saopštenje u kome navode da su 2 ili 3 miliona u minusu šampioni Evrope u tom trenutku. Pa mislim da je minus daleko veći. Veći sada, da. Da. I siguran sam da bi, recimo, Perez, koji je bio naš gost sad u Beogradu, vrlo rado ukinuo tu košarkašku sekciju, jer ona posluje sa velikim minusom. Ali zbog pritiska javnosti, navijača, on to ne može da uradi. Na kraju, u nekim sušnim sezonama u fudbalu, košarka mu je spašavala negde neku reputaciju i mesto predsjednika. Opet kažem, dok ne dođu eksperti, dok ne dođu pravi profesionalci na te funkcije, nema daljeg napretka i razvoja košarke. Da li biste voljeli u bliskoj budućnosti da gledate Crvenu zvezdu i Partizan ili dva kluba iz regiona u Evroligi? Pa, ne mogu da kažem da niko ne bi bio srećniji, pošto sigurno sam da ima mnogo ljudi koji čak i više vole jedan i drugu ekipu od mene, ali bi zaista bio presrećan. Mislim da bi to bio pre svega dobro za našu košarku, ali dobro i za evropsku košarku. I mislim da treba da se nađe model kako i jedna i druga ekipa da igraju. Još jedno ćemo malo teže pitanje, onda ćemo se baviti ovim temama vaše karijere, koje meni lično jedno čeka da dođem do njih. Situacija koja je zadesila i Evroligu i čitav svet jeste taj rat između Rusije i Ukrajine koji se dogodio i izbacivanje ruskih timova iz svih takmičenja, tako i iz Evrolige. Vi ste bili deo velikih uspeha Srbije i Jugoslavije, košarkaških, kada
niko verovatno u državi nije nalazio drugu sreću i radost osim u košarci. Bila su to neka teška životna vremena, s druge strane stvarno smo se svi radovali tim uspesima na košarkaškom terenu. Kako gledate na tu situaciju? Je li ruskim klubovima trebalo da se dozvoli da na bilo koji način probaju da učestvuju i nakon te situacije u Euroligi, pa da onda možda sami odustanu ukoliko ne mogu da se uklope u novonastalu situaciju, ili je rešenje koje Euroliga našla ipak tako moralo da bude? Pa da je sad tu gospodin Ataman, verovatno bi mi poslao slačionicu na tuširanje. Da vas spasi pitanje. Mislim da sport treba izuzeti iz dnevne politike i sportiste i sportske klubove zaštititi od bilo koje vrste pritiska što se toga tiče. Kao igrač niste bili zaštićeni ni tada? Pa, naravno, deo sam generacije kojoj je uskraćeno možda par titula, još par lepih rezultata, lepih momenata i mislim da je to tragično. Da, vrlo jasno i precizno. Da. Ništa, da se osvrnemo onda i na taj deo početaka vaših košarkaških. Hoćemo prvo o tom prvom upoznavanju sa košarkaškom loptom, a onda ovim profesionalnim vodama. Može? Da. Pa zanimljivo, stvarno jedan lep događaj koji sam organizovao pre nekoliko dana u Takovu, Gornji Milanovcu, istorijskom mestu i negde gde je početak moderne Srbije. U toj školi koju su pohađali i moji roditelji, u kojoj sam ja dolazio vrlo često dok sam provodio letnje dane u selu, koje danas i moja deca odlaze. Video sam da ta sportska infrastruktura nije baš na nekom potrebnom nivou. Naravno, ta deca ne traže da imaju Mozartove terene, ko što je velika većina sada u Beogradu, ali nažalost obe te table košarkaše su im pukle, na jednoj je bio obruč, na drugoj nije, i rešio sam da negde i zbog duga prema mojim roditeljima, zbog sebe samog i svoje dece, da te terene obnovim i zaista i sada pričam sa emocijom o tom događaju, način na koji su mene ta deca prihvatila kada sam došao i kada su i oni bili deo cele te organizacije, kada su uhvatili te lopte koje sam ja doneo, pored košarkaške, doneo sam i fudbalske lopte i rukometne, jer mislim da je rukomet sport koji je maltene nestao na ovim našim prostorima, koji je jako, jako bitan i nadam se da će se ponovo vratiti na negde mesto koje mu pripada i želeo sam tim činom u stvari da obnovom tog terena da pokažem da mi možemo, svako od nas, da barem jedan taj teren za koji je vezan, da li zbog njegovih roditelja ili oni iz tog malog mesta, da to ne mora da bude u Beogradu, nego već jedno mesto na koje su svi zaboravili i da, eto, doprinesemo da i ta deca imaju neko normalno detinjstvo i normalno odrastanje i na kraju da imaju neke snove koje su i napisali na tim košarkaškim tablama, da sanjaju i da možda jednog dana i ostvarite svoj snov. Ko je vas zarazio košarkom? Ja sam u osnovnoj školi imao profesora koji mi je bio razredni starešina i tada sam igrao fudbal još uvijek u Crvenoj zvezdi, a on mi je stalno pričao da ću biti visok, čak mi je predviđao i više od 2 metra, što je za mene tada to bilo onako malo neprihvatljivo i sećam se, mislim da sam imao 12 ili 13 godina, tada je pokojni Dražen Petrović služio vojsku ovde u Beogradu i tajno trenirao sa njim u toj osnovnoj školi 20. oktobar, čuvenoj školi koji su se dešavala nakon neka značajni događaj i on je tu dolazio tajno i ja sam trenirao tada sa njim. Nas dvojica i profesor Aca Janjić sami na terenu i naravno da sam bio uzbuđen i srećan zato što treniram sa jednim Draženom koji već tada imao jedno košarkaško ime, ali još uvijek sam razmišljao samo o fudbalu. I negde posle toga i par godina nakon toga kada sam zaista shvatio da sam previsok ipak za fudbal, onda sam se opredelio i prešao na košarku, a možda je upravo i onaj teren u Takovu
pozitivno uticao na tu moju odluku, jer se sećam da sam upravo na tom terenu postigao prvi koš i negde sam možda na taj način odredio svoju sudbinu. Jedan ste od retkih, moram da priznam, koji su igrali za Zvezdu i za Partizan, da i danas pričaju o tome vrlo otvoreno. Pa, definitivno nije bilo puno igrača koji su prelazili iz jednu drugu ekipu, ali sigurno sam... Još manje ovih koji pričaju o svemu. A siguran sam da ni jedan sportista nije trenirao fudbal i košarku u Zvezdi i u Partizanu. Pošto sam ja počeo da treniram fudbal na nagovor našeg komšije Milutina Šoškića, naravno velikog partizanovca, i otišao sam u fudbalski klub Partizan kod Florijana Matekala, trenirao par meseci, ali pošto su svi moji, pre svega moj otac, bili veliki zvezdaši, onda nekako nisam mogao sebe da zamislim u tom klubu i posle par meseci sam prešao u Crvenu Zvezdu i trenirao fudbal do neke 15. godine u Zvezdi. A onda posle toga počeo da treniram košarku. Prvi put kada sam otišao na trening, to nije bilo baš tako uspešno. Rekli su mi posle nekih 10 treninga da nisam baš talentovan. Sa 17 sam probao ponovo, tad sam imao malo više sreće i već posle nekih godinu dana ušao u prvi tim i igrao za Zvezdu 4 godine. Posle toga prešao u Partizan i u Partizanu probao 4 sezone takođe. Jel danas imate vremena da se bavite sportom? Bilo kojim, rekreativno? Pa rekreativno, šetnje i plivanje. To je negde, mislim, i primjereno nekim mojim godinama. Malo sam se umorio igrajući košarku skoro 20 sezona i zanimljivo za vreme ovog Final Fora, iako nisam znao i nisam bio spreman, odigrao sam jednu utakmicu sa novinarima koji su pratili ovaj događaj i zaista sam fantastično uživao, čak se podsjetio nekih svojih starih dana, ulazi u nervozu i prepirku sa sudijama, kao što sam to radio za vreme karijere, ali najbitnije da je moja ekipa pobedila. Na produžetku dobili smo ekipu koja je bio Kutler sa te strane. Kako je porodica, pretpostavljam da je stvar kućnog vaspitanja i kod vas u pitanju kada je reč o navijaštvu ovde, kako je porodica reagovala na vaš prelazak, odlazak iz Crvene Zvezde u Partizan? Pa za mene je to bilo najveći problem. Kako ocu da saopštim da ću preći iz Zvezde u Partizan i zaista nije mi bilo. Čak mnogo lakše bilo da se dogovorim sa Partizanom negde u glavi to da prelomim i nisam se plašio reakcije javnosti ili već bio sam spreman na taj korak, ali zaista mi je najteži deo bio da to saopštim svome ocu, koji normalno, kao i svaki roditelj, je shvatio moju odluku i prihvatio je bez pogovora, dolazio na utakmice, naravno iskreno navijao za Partizan dokle god sam ja igrao u toj ekipi. Da, zbog čega ste doneli takvu odluku? Ili to jednostavno bio taj korak u karijeri sledeći i jeste se tako osjećali u tom trenutku? Pa mislim da je to najznačajnija odluka i najbolja odluka u mojoj karijeri, ali moram da istaknem da sam, naravno, nisam je doneo tek tako i trebalo mi je zaista puno vremena da to svarim i u svojoj glavi obradim tu odluku, ali neki odnos čelnih ljudi tada Zvezde me malo pogodio, jer mi smo već osvojili 2 titule, očekivao sam neki bolji status koji nisam dobio, a pojavio se onda Partizan i ljudi iz Partizana koji su mi izneli neki program i neki njihovi ciljevi su se poklapali sa mojom idejom. Naravno, dobio sam i određen novac za to, ali novac nije bio presudan i zaista novac nikada nije bio odlučujući u odabiru mojih timova u kojima sam igrao. I tako i odluka da pređem u Partizan nije bila isključivo vezana za novac, već za ceo projekat, jer Partizan je tada stvarao jednu mladu ekipu, šampionsku ekipu koja na kraju završila na Final Four. Jel pamtite svaki derbi u karijeri? Ne mogu da kažem baš da pamtim, ali sigurno da dosta njih mogu da se setim. Koje su anegdote koje i sada prepričavate kada se sretnete sa nekim bivšim saigračima, rivalima, trenerima? Pa sećam se, prve godine smo izgubili 3-0 u finalu od Partizana. To je ona šampionska generacija Partizana koja je osvojila Final Four u Istanbulu.
Već sledeće godine smo igrali sa njima i tada smo ih pobedili 3-2. Mislim da je ta finalna serija trajala nekih 15 dana. Mi smo spavali u hotelu Jugoslaviji, tad je još uvijek funkcionisao, radio i mislim da smo sve ukupno, ili barem ja, za tih 15 dana, ja ne znam da li sam spavao od tog uzbuđenja, adrenalina, ne znam da li sam spavao sve ukupno 10 ili 15 sati. I pored hotela je bio Luna Park i pred tu petu odlučujući utakmicu mi smo otišli malo da se provozamo i sećam se da se Zoki Jovanović povredio sudarajući se automobilima i da je igrao povređen na toj finalnoj petoj utakmici. Da. Sad ja pokušavam da onako prođem kroz celu karijeru trenera i saigrača s kojima ste igrali. To su stvarno najveća moguća imena i čini mi se da ste uvijek bili na mestu uspeha, ako možemo tako da kažemo, i na klupskom i na reprezentativnom planu. Ali ajde da se zadržimo još malo na Crvenoj zvezdi i Partizanu. Šta je bio najveći izazov? Ajde da odvojimo i u Zvezdi i u Partizanu. Ako stalno pričamo danas sa mlađim igračima koji tek treba da možda naprave nešto tim profesionalnim vodama, seniorskim, da se suočavaju s velikim pritiskom, sa velikom odgovornošću, da su u pitanju dva velika kluba koja, istina, nemaju mnogo prostora da daju mladim igračima jer se jure rezultati. Kako ste vi uspevali da se izborite sa tim i da li je uopšte bilo to tada u vašoj glavi tolika borba ili ste se fokusirali na neke druge stvari? Meni je taj prelazak iz juniorskog statusa u seniorski vrlo brzo došao, već nakon godinu dana samo igranja u juniorima. Sticajem okolnosti, tada je bilo jako loša situacija u Crvenoj zvezdi i mnogo igrača otišlo, tako da se ceo taj juniorski pogon prebacio u prvi tim i zanimljivo, iako nisam bio standardan u juniorima, ja sam prvih par utakmica u seniorskom timu Crvene zvezde, gde je Dule Vojošić bio trener, tada na par utakmica sam igrao čak u prvoj petorci. I zanimljivo, pošto meni to tako brzo dešavalo, sećam se da prvih pola sezone ja čak nisam ni znao levi dvokorak. I Nenad Trunić, sadašnji pomoćnik Pešić u reprezentaciji, me naučio upravo taj levi dvokorak, jer znam da na zagrevanju nisam znao da dam koš levom rukom. Ali posle toga mislim da se sve dešavalo nekako s razlogom, postepeno i sećam se te prve titule koje smo mi osvojili sa Crvenom zvezdom 93. Tad sam tek u stvari shvatio da je to moj život i da možda mogu da se duže bavim košarkom. Ja sam na toj proslavi na Kalemegdanu više vremena proveo sa navijačima napolju nego sa igračima i rukovodstvom unutra, pošto su oni bili u restoranu, a navijači van. Jer sam još uvek sebe više doživljavao kao navijača Zvezde, a nekako manje, čini mi se, kao sportistu. Te sezone me i Duda prvi put pozvao na tu neku prijateljsku, to je dve utakmice prijateljske koje smo igrali sa Grcima. Zbog sankcija mi nismo mogli da se zovemo Jugoslavije, nego smo se zvali Plavi. I sećam se da me on na tim utakmicama stavio čak da budem u prvoj petorci, što je za mene zaista u tom trenutku izgledalo kao da sam osvojio Mars, jer sam bio zajedno sa Danilovićem, Đorđevićem. Ja sam bio na poziciji 3, Savić i Daliko Prvica, čini mi se da je to bila petorka koja je počela na te dve utakmice. I tada sam ja negde o sebi počeo da razmišljam kao nekom ozbiljnom košarkašu. Da. Ići ćemo kratko i na budućnost, tamo ste igrali sa Dejanom Radonjićem, imate, skoro sam baš pogledala neki intervju, čini mi se da je All-Star utakmica, ili kako se to tada već zvalo, na klupi budućnosti. I kažem, evo i malo pre, prolazeći kroz sve te vaše saigrače, sa koliko njih i sa kim ste i dalje u kontaktu i o čemu najviše pričate kada se čujete? Pa dosta, sigurno da je jedan od njih i jedan od mojih najznačajnijih saigrača. Neko ko je bio svestan svoje uloge u budućnosti i neko ko je bio možda i ključna figura u tim našim uspesima. Šta mu kažete sada kada izgubi ili pobedi utakmicu? Jel se čujete? Pa, viđamo se možda ne toliko, naravno, često koliko bih ja ili on voleo zbog pre svega njegovih obaveza. Svakako da se radujem svakom njegovom uspehu i tugujem kad god on doživi neki neuspeh. Hvala Bogu, u nekoj dosadašnjoj karijeri imao je više razloga da se raduje i mislim da je već sad
on nadmašio neki svoj igrački nivo, iako i kao igrač bio zaista na visokom nivou. Spomenuli ste Duleta Vujoševića s kojim ste sarađivali između ostalih. Koliko je po vašem mišljenju on promenio košarku? Ne samo tada kada ste vi igrali za njega, već i kasnije i sa svim onim što je uradio u Partizanu i pojedinačno sa igračima. To je možda bilo onako i ključno što je obeležilo taj njegov period rada. Pa, mislim, pričati o Duletu i njegovim rezultatima, mislim, nema potrebe. Čovjek koji je, čini mi se, 13 puta bio prvak države, to jest ABA lige sa Partizanom uzastopno, koji je sa 28 godina, čini mi se, prvi put odveo Partizan na Final Four i neke druge stvari. Ali upravo mislim da je njegov najveći kvalitet taj što je napravio mnogo igrača. I te godine kad je on bio u Crvenoj zvezdi i meni po prvi put u seniorskom statusu bio trener, on se nije bavio samo terenom, nego je bio mnogo više od toga. I dao mi je te sezone mnogo knjiga, ali sećam se za čitanje. I jednu knjigu ili možda i prva koju mi je dao, iako mi se nije dopala, znao sam da moram da je pročitam do kraja, jer sam očekivao da će biti da će me on pitati o toj knjizi, to jest da proveri da li sam je pročitao, i tu sam i shvatio da u stvari je on mnogo više od trenera. I danas, hvala Bogu, mogu slobodno da kažem da smo mi prijatelji i da, naravno, da je on jedan od ljudi koji je dosta uticao na razvoj moje profesionalne karijere. Koliko su te stvari koje mi ne vidimo, a tiču se svakodnevnog funkcionisanja jedne ekipe zajedno sa trenerom, bitne za postizanje velikih rezultata ili ono što mi zovemo hemijom u ekipi, a to je nešto to što mi ne vidimo svakog dana na televiziji. Je li to neophodno za velike uspehe ili možda u modernoj košarci baš i ne? Mislim da je jako bitno i mislim da taj kolektiv koji treba da funkcioniše 10 meseci od najsitnijih detalja mora da se vodi računa. Prođe mi kroz glavu, moj prvi trener je bio Mile Protić, čuveni trener juniora Zvezde, već ne znam koliko, i mnoge generacije on napravio mnoge dobre košarkaše, ali u tom nekom periodu on je bio bitniji od mojih roditelja. Njega sam se na neki način više plašio, ne plašio, ali imao neko poštovanje nego prema samim mojim roditeljima. I znam da je moja majka u nekom trenutku bila nezadovoljna sa nekom mojom ocenom iz, čini mi se, sociologije koju ja nisam voleo, i zabranila mi je neki odlazak na neki turnir u Francuskoj. Onda je nazvao Prota i rekao ukoliko ne odem na taj turnir da više neću biti deo Crvene zvezde, i u stvari izvršio pritisak na moju majku koja me pustila, i tako se moja karijera nastavila, mogla da se prekine zbog sociologije. Sigurno da ljudi poput Duleta, Željka, da ne govorim Dude Ivkovića, koji se zaista mnogo starao i mnogo vodio računa i mnogo mi nedostaje o svakom aspektu. I mislim da, naravno, za postizanje dobrih rezultata, mislim da je neophodno da su igrači pre svega srećni. I tu nije pitanje novca. Mislim da svaki igrač kada izađe na teren ne razmišlja o nekoj premiji ili o novcu, da li mu je neko isplatio, nije isplatio, ali neke druge stvari su tu jako bitne, i mislim da su upravo naši treneri zbog toga najbolji, još uvek visoko pozicionirani, upravo zbog činjenice da posvećuju pažnju tim najmanjim sitnicama. Ima li razlike upravo u tom njihovom radu danas, s obzirom na to koliko su sezone brze, teške, stalno se priča o tom teškom rasporedu, mada verovatno je i u ono vreme to bilo tako iz vašeg ugla. Koliko je danas trenerima teže da postignu te stvari, da rade sa igračima koje se ne tiču čisto košarke? Pa mislim da je psihologija sada mnogo više prisutna nego nekada. Pre svega, mnogo se brzo sve to dešava, mnogo je povećan i obim broj utakmica, i u stvari ti više nemaš vremena da treniraš ekipu, već da je oporavljaš, i mislim da su trenizi tako koncipirani da je u stvari to oporavak između dve utakmice. U neko naše vreme mi smo znali da odemo po 2 ili 3 nedelje na pripreme na Kopaonik i da
ne znam koliko kilometara istrčimo, to sad jednostavno nije moguće. I kada se skupe ekipe koje verovatno na samom startu nisu kompletne jer mnogo igrača igra za reprezentacije, onda se u stvari probaš da uigravaš i nema više ni prostora ni za 2 treninga kao što smo mi nekad radili jer su putovanja sada primarna i mislim da je ta sama organizacija mnogo zahtevnija nego što je bilo u neko naše vreme. Da, koja je uloga Elpe u svemu tome? Pratite malo njihov rad u zaštiti igrača i upravo u toj dužini priprema, trajanja pripreme i svim ostalim detaljima. Vidjeli smo Bošnjana Nagbara sada na Pričao sam sa njim, da. Pričao sam i nešto smo se dogovorili da odem kod njega. On živi, naravno, i radi u Barceloni. Naravno da takva organizacija treba da postoji i upravo ne samo zbog zaštite igrača, da li su isplaćeni ili nisu isplaćeni, već i o tome. Mislim da se ne vodi mnogo računa o zdravlju igrača, o njihovim karijerama, već pošto imamo nekoliko, da kažem, zaraćenih strana, onda svako gleda neki svoj interes i da taj broj utakmica poveća, jer misle da povećavajući taj broj utakmica će doći lakše do nekog prihoda, što ne mora da znači. Mislim, svedoci smo NFL-a koji u sezoni ima, čini mi se, 18 utakmica finalista, a najvrednija je liga i sa najvećim budžetima na svetu. Dobro je da postoji to jedno udruženje i nadam se, znam koliko su se oni izborili za neki svoj status i dobru reputaciju u Španiji, da će to uspjeti da prenesu na Evropu. Da, kada biste posmatrali individualno kroz karijeru, šta vam je bio najveći izazov? Biste mogli da izdvojite nešto? Bilo da je igrački, košarkaški, bilo da je van terena. Upravo kada je reč o tim teškim sezonama, igranju na vrhunskom nivou, a vi jeste igrali non stop i bili tu za reprezentaciju. Pa možda borba sam sa sobom. Jer mislim da sam ja prema sebi uvijek bio najzahtevniji. I znao sam i kad odigram dobro i kad odigram loše, to sam negdje osjećao i ispred sebe sam uvijek postavljao najveće moguće cilje. Šta je podrazumevala ta borba? Nespavanje ili... Pa, imao sam tu sreću da igram u ekipama koje ne gube puno. Ali kada se desi neki poraz, onda sam znao da se zaključam i ne izlazim iz sobe po 3 dana. To je verovatno najteže hendlovala, to je hendlovala je dobro, ali sigurno da je teško padalo moja supruga koja je mene morala da gleda nesrećnog 3 dana da obavlja neke druge poslove jer živeći u inostranstvu. Tad su nam deca bila mala i imalo je puno posla oko njih, a ja sam bio u sobi. A najveći izazov igranja u Crvenoj zvezdi i Partizanu? Je se razlikovalo u odnosu na drugi klubove kasnije u karijeri? Šta donosi igranje za njih? Ja gde god da sam igrao, uvek sam se vezivao za taj klub i imao emociju i to je nešto što je mene mnogo vodilo. Siguran sam da je igranje za Crvenu zvezdu nekako bilo najčistije. Ta prva titula, proslava, gde sam se još uvek osjećao kao navijač, a ne kao igrač. Naravno da mi je posle toga bilo drago i da osvajam medalje, to je titule i sa Partizanom, ali nekako je taj osjećaj bio drugačiji. Tu sam već postao profesionalac, znao sam šta se očekuje, znao sam zašto su me ljudi iz Partizana doveli tu i negde sam želeo da na svakoj utakmici i u svakoj sezoni opravdam to njihovo poverenje. Budućnost je bila još uvek ostanak u ovim našim krajevima, ali je ta keramika bila prvi odlazak u inostranstvo, ispravite me ako grešim. Da. Kako je do toga došlo, ne samo do ponude i saradnje, već i do odluke da se napusti ovo košarkaško podneblje? Pa ja sam za današnje standardne relativno dugo ostao ovdje. Da, čini mi se da sam otišao 2001. Sa 28 godina sam otišao prvi put u inostranstvo. Pre toga, naravno, u budućnosti zaista 2 fantastične sezone i danas imam puno prijatelja u Podgorici i kad god odem tamo lepo se osjećam. Veska i Danila sigurno i Banju ću pamtiti do kraja svog života i mislim da smo zaista uživali i moja supruga i ja u te 2 godine u Podgorici. Nije bilo realno da ostanem više, jer sam želeo da napravim neku internacionalnu karijeru i iako su ljudi iz kluba voleli da ostanem, odlučio se da odem. U tom trenutku najkonkretniji su bili ljudi iz Tau keramike i činjenica da je Duško Ivanović
tamo trener, mi je negde ulivalo dodatno samopouzdanje da treba upravo da odem tamo. Kako izgledaju njegovi treninzi? Naravno, on je jako zahtevan. Čovjek sa kojim sam u toj sezoni imao sreće da osvojim 2 titule, i prvenstvo i kup. I verovatno da budem deo najbolje ekipe ili jedne od najboljih ekipa koja je ikada napravljena. Za mene, po mojim standardima, u nekoj evropskoj ekipi. Imao sam 5 Argentinaca, znači 5 reprezentativaca, to je ona najbolja njihova čuvena generacija. Imao sam, ako ne najbolje, onda jednog od najboljih playmakera Elmera Beneta, imao sam 2 Litvanca, imao sam Francuza, znači skup, i zanimljivo jednog Španca koji takođe igra za reprezentaciju. I naravno, vrlo zahtevnog trenera koji, siguran sam da nijedan trener nije trenirao i ne trenira ni danas na tom nivou na kojem smo mi trenirali tih godinu dana. Napravili dobar rezultat. Ostaje žal što nismo otišli na Final Four. Mislim da smo zasluživali i mislim da bi ga i osvojili da smo otišli tamo, ali moram da budem zadovoljan i srećan zbog te 2 titule. Da, koliko se pozicija na kojoj ste igrali promenila kroz istoriju do danas? Jel uviđate neke potpuno drugačije stvari u igri centara? Pa, malo pre sam naveo podatak da sam ja prvu reprezentativnu utakmicu odigrao na poziciji broj 3. Ja sam prvih 2-3 godine imao prilično dobar šut i vrlo često šutirao iza 3 poena. Kasnije u Zvezdi prešao na 4, a onda me Muta Nikolić, kada je došao u Partizan, prebacio na poziciju 5, a Drobnjak izvukao na 4. Gledao sam sad Final Four i gledam naravno često i kad Zvezda i Partizan igraju utakmice i volim kada sam na parketu, jer tad mogu da sagledam bolje. Mislim, kada sam bliže terenu da gledam. Neverovatno je napredovalo, pre svega iz fizičkog aspekta današnje košarka, i ja ne znam kako nekim igračima, ovim visokim centrima, bih ja danas dao koš. I mislim da su potrebne neke korekcije. Pre svega mislim da je teren postoji suviše mali za današnje standarde i mislim da on treba da se proširi. To je jedna od stvari koje bih ja recimo uradio, ali je pre svega ako pričamo o nekakvim promenama na fizičkom planu, naravno, igrači su mnogo spremniji, mnogo eksplozivniji i tu je glavna razlika između košarke recimo pre 20 godina i danas. Da se zadržimo na tome, na tim vašim idejama, šta biste još promenili? Pa, mislim, ključ svega je ljudi sedite za sto i prvo što bih uradio, naravno, da čelni ljudi FIBA i pre svega FIBA Evrope, ko mora da se pozicionira kao, bez obzira što je ona deo FIBA sveta, globalne FIBA, ali FIBA Evropa mora da se pozicionira kao dominantna, da sednu, kažem, glavni ljudi iz FIBA Evrope i Evrolige da naprave dogovor kakav god daje, ali da se krene od nekog zajedničkog dogovora i siguran sam da će vrlo brzo evropska košarka biti mnogo bolja, kvalitetnija i na kraju i plaćenija. Sad, slušajući vas ovako, pošto svi želimo da se konačno ta situacija razreši, nekako bismo, onda trebalo bi da svi navijamo za to da dođete do pozicije da možete da utičete na to i da odlučujete. Da li razmišljate o tome u budućnosti? Da se ponovo nađete? Košarka je zaista jako bitan deo moga života. I igrački, naravno, posle toga i kao neki funkcioner, naravno da ću uvijek biti u službi košarke. U ovom trenutku nisam deo tog košarkaškog sveta, ali je to neka moja prirodna sredina. Da nismo dobili odgovor, ali ćemo se nadati da ćete doći do te pozicije u slučaju da se ovaj razlog... Ne, ali bez obzira da li to bio ja ili neko drugi, ali mislim da treba zaista korenite promene da se dese i nadam se da će to biti vrlo brzo, jer svaka godina koja prođe je zaista neko izgubljeno vreme koje je teško nadoknaditi. A koje biste pravilo igrački promenili da možete? Osim toga, većeg terena, šireg? Pa nekako čini mi se da bih insistirao da se očisti. Dosta ima
dosta ima neke prljave igre, dosta fizičkog kontakta i mislim da onda sudije dobijaju puno na važnosti. Mislim da je to isto bitno da se te neke stvari definišu. I ono što treba uvek da bude fokus na onih 10 igrača, 5 sa jedne i 5 sa druge strane, da oni budu u epicentru, a da smo mi svi van sudije, onaj čistač, svi smo mi njihov servis. Da spomenemo kad smo kod sudija Luigi Lamoniku koji se penzionisao ovim Final Fourom u Beogradu. Čini mi se nije bio toliko u glavnoj ulozi koliko zna, ali dobro. Osoba koja ima veliku karijeru sudijsku iza sebe. Da se vratimo na ove klubove o kojima smo počeli da pričamo, stigli smo do stavu keramike i saradnje sa Duškom Ivanovićem. Koliko je Španija bila važan iskorak u karijeri, s obzirom na to da je prvo međunarodno iskustvo, rekli smo, i ne samo to, već i zemlja koja i u tom trenutku i danas i tada u vrhu evropske košarke? Pa Španija, špansko prvenstvo sigurno i dan danas najkvalitetnije takmičenje u Evropi. I za mene je to bilo iznenađenje kada sam odigrao prvih par utakmica za Tau keramiku španskog prvenstva. Shvatio sam da je u stvari špansko prvenstvo u tom trenutku bilo kvalitetnije i bolje čak i od Euroligi. Da i one poslednje plasirane ekipe imaju dva vrhunska, 4 stranca, ali 2 vrhunska centra na poziciji 4-5 koji su dominantni fizički i igraju već dugo. I jako mi je bilo teško da se naviknem na taj stil igranja i mislim da mi je trebalo čak i par meseci. Da sam negdje tek od te završnice španskog kupa koja je sticam okolnosti bila u Vitoriji, koju smo mi osvojili, sam se osjećao tek onda posle toga malo komotnije. Hvala Bogu, vrlo brzo sam i prešao i u Valenciju i tamo nam je negdje život nekako bio i mnogo kvalitetniji, sadržajniji. Dobili smo na kraju i najmlađeg sina Matiju, upoznali neki divni ljudi i zaista uživali 3 prelepe sezone u Valenciji. Da, htjela, to je bilo moje sledeće pitanje, život u Španiji. Kako biste ukratko opisali, evo, 2-3 reči i šta ga karakteriše? Španija je najkvalitetnija zemlja za život, bez ikakve dileme. Bez obzira da li ste na severu, u Baski, gde sam ja bio, u Valenciji ili recimo Madrid, koji je za mene najlepši grad u Evropi, ili mesto poput Marbelje, gde i danas imamo kuću i vrlo rado odlazimo tamo i bez ikakve konkurencije, sve tamo mi se sve dopada. Hrana, ljudi, vreme, klima, vole sport, a nisu opterećujući, bez nekog velikog pritiska i stvarno fantastično. Je li lepše igrati tamo gde su malo više opterećeni sportom, odnosno u Crvenoj Zvezdi i Partizanu ili eto u Španiji? Pa meni je taj mentalitet Zvezde i Partizana, Panathinaikosa i Olimpijakosa nekako prirodniji i više sam, ne mogu samo kažem uživao, ali to je nekako moje neko prirodno stanje. Ja sam neko ko voli da pobeđuje, ne voli poraze, teško ih podnosi, patim i dosta to emotivno preživljavam u sebi. Je li tako i danas ovim rekreativnim aktivnostima? Pa na ovoj utakmici, da, koju smo igrali, ja mislim da sigurno, barem 5 godina nisam pipnuo loptu. Ponovo se taj adrenalin je preradio i imao sam veliku želju da tu utakmicu dobijem. Iako sam znao da u stvari to nije poenta, nego poenta da ti ljudi koji godinama prate Euroligu i košarkaška dešavanja, da mogu da oseti sam parket, da šutnu na koš na koji šutiraju uveče Real ili Barcelona i da smo mi deo tog ambijenta, ali nekako je ta želja za pobedom opet. Kad ste već tu, valjalo bi da pobedite. I pobedili smo. Je li Panathinaikos bio vrhunac vaše karijere? Kako vidite to? Ako gledamo samo rezultatski, odnosno to osvajanje Eurolige i sve što... Pa jest. Dugo sam je želeo, zaista. Drago mi je da sam to uradio baš sa Panathinaikosom, drago mi je da sam uradio sa Željkom i sa još nekim ljudima. Sigurno, u 3 sezone, 7 titula, fantastični rezultati i možda i činjenica da smo sve te 3 titule, i kup, i prvenstvo, i Euroligu, jer je Final Four bio u Atini, osvojili na našem terenu. U Aki, gde smo mogli sa 20.000 ljudi da proslavimo i posle toga, naravno,
i još nekoliko puta na nekim drugim mestima. Saradnja sa Željkom Obradovićem je uvek posebna tema sa kim god da razgovaramo o njegovih bivših igrača, ali ajde prvo da se osvrnemo na čitavu tu eru Željka Obradovića, Dimitrisa i Tudisa u Panathinaikosu i onako, ja bih sad rekla, jednu nostalgiju u očima svih tih navijača Panathinaikosa kada se i dan danas razgovara i priča o toj temi i kada dođu u Beograd i vide Željka i kada čuju da se vrati u Partizan na kraju krajeva. Kako biste vi to opisali i uspeli, ako sada morate nekome da objasnite, evo, kako biste probali? Pa siguran sam da su dvojica najzaslužnijih ljudi za te dobre rezultate, pre svega braća Janakopoulos, Pavlos i Tanasis, koji su godinama i pre Željkovog dolaska vodili klub i, ne znam, preneli na neki način košarku iz Soluna u Atinu. Doveli Božu Maljkovića, osvojili tu prvu evropsku titulu, posle toga bili, čini mi se, i prvaci sveta, jer tad se još uvijek igrao taj kontinentalni kup. Na kraju napravili, siguran sam, najbolji potez svojih života dovođenjem Željka u Panathinaikos i jednostavno ti kad dovede Željka, onda nema šta dalje da razmišljaš, samo da očekuješ i brojiš titule. Ali atmosfera koju su oni stvorili, da se ti zaista osjećaš kao deo njihove porodice. Kad god bi te i videli, oni bi to isticali. Ti si naša porodica. Ili barem nekim igračima koje su voleli. Ali zaista je bilo privilegija biti deo Panathinaikosa i igrati za taj klub. Pogotovo kad igraš u ekipi koja ima mnogo pobjeda. Ne znam da li, recimo, jednom od 10 utakmica izgubiš i svake godine se boriš i znaš da si u najužem izboru da odeš na Final Four i da taj Final Four osvojiš. Da ne pričamo o domaćem prvenstvu i kupu gde se podrazumeva da ćeš da osvojiš. A opet živiš u jednom veličanstvenom gradu kao što je Atina, gde živiš u zemlji gde te svi vole, poštuju zato što si iz Srbije. I zaista za nas divno iskustvo i divne, ne samo te 3 godine, ja sam sledeće sezone, to je one 4. igra u Pauku, moja porodica ostala da živi u Atini. Onda smo zajedno odlučili da još jednu godinu provedemo u Atini, da se na neki način odmorimo i da razmislimo u kom pravcu želimo da organizujemo naš nastavak života. Koja je najvažnija lekcija koju vas je Željko naučio? Nema odustajanja. Dakle, životna. Borba, posvećenost. Ja zaista sam imao tu privilegiju da radim sa dosta i sa velikim brojem vrhunskih trenera, najbolji koji postoje u Evropi, koja naša zemlja ima i imao sam tu čast da upoznam čak i neki NBA trener, Greg, mogu slobodno kažem, moj dobar prijatelj. Ali ta posvećenost koju Željko ima, to nigde nisam video i to je nešto što njega razlikuje od ostalih trenera. Željkovi time-outi? Pa, možda traumatično ako imaš 18, 19, 20 godina, već ako si u nekim godinama kao ja, kada sam igrao za Panathinaikos, onda to mnogo racionalnije prihvataš i znaš da možda se desi da nekada i kaže nešto što nije primereno, ali vrlo brzo se to zaboravi. Grčki derbi i srpski derbi, koliko se razlikuju, koliko su isti? Po intenzitetu su slični, samo što je kod nas pre svega policija mnogo organizovanija, tako da nema te vrste incidenata kao što se dešava vrlo često na utakmicama u Grčkoj. Pričali smo o Dušku Joševiću i njegovom radu sa igračima. A koliko je Željko uticao na košarku globalno, rekla bih, odnosno na promenu igre, kroz to što je radio sa igračima tokom, ajde da kažemo, i tih godina u Panathinaikosu, ali i pre i posle toga? Pa pričamo o ljudima zaista koji su imali dominantnu ulogu u svetu košarke i sigurno da ako je neko uticao na razvoj košarkaške igre, to su njih dvojica. Možemo pričamo mi i o Bori, Raši, Šaperu, nekim našim ljudima koji su globalno uticali na razvoj ovog sporta, ali ako pričamo o terenu igri 5 na 5, sigurno da su Željko, Kari, Dule Vjošić, pre svega Duda, ljudi koji su najviše uticali na razvoj košarkaške igre i na tu činjenicu treba budemo ponosni. Ja jesam.
Šta je obeležilo tu šampionsku sezonu Panathinaikosa? Kada ste osvojili... Pa, mi smo godinu dana pre toga izgubili tu četvrtfinalnu seriju i nismo otišli na Final Four, a imali smo zaista sjajnu ekipu i znali smo da onda sledeću sezonu moramo da radimo još više i zbog same činjenice da je Final Four bio u Atini. I zaista bi bilo nedopustivo da Panathinaikos ne dođe do završnice. Naravno, kad dođeš na Final Four, jako je teško da u jednoj utakmici možeš da prognoziraš i da kažeš da ćeš sigurno pobediti. I tako smo i razmišljali prvo o toj polufinalnoj utakmici, a onda kada smo nju dobili, onda smo razmišljali o finalu i toj, po meni, epskoj utakmici. Ja mislim da je to, ako ne najbolje, onda jedna od najboljih, barem to tako ljudi pričaju, finalnih utakmica u istoriji. Da. Spomenuli ste i PAOK za koji ste igrali nakon Panathinaikosa. Šta je uticalo Nogopu da ostanete u Grčkoj i kako je došlo do te saradnje? Ja sam tu svoju posljednju sezonu u Panathinaikosu imao dosta problema sa povredama, čak sam negde početkom 2008. operisao leđa i iako su ljudi iz kluba digli ruke od mene, ja sam se vratio i odigrao završnicu, odigrao play-off. Naravno, nisam ostao u Panathinaikosu, imao sam ponude da se vratim i od Partizana i od budućnosti, ali sam želeo da nam deca ostanu još malo u Atini, jer su krenulo tamo u školu, najstariji sin na fakultet i negde smo voleli da ostanemo tamo, jer smo se zaista tamo fenomenalno osjećali i dobio sam tu ponudu PAOK. Naravno, nije isto igrati za Panathinaikos i PAOK i bio sam svestan da odlazim u jednu sredinu gde će imati puno, pre svega iz ekonomskog aspekta problema, ali meni to sam mislim i rekao na početku našeg razgovora, nije nikad novac bio primarni cilj. Otišao sam tamo i ostao do kraja sezone. Čak sam bio jedini od tih svih igrača koji su započeli sezonu, jer je PAOK zbog neplaćanja imao velikih problema sa pre svega strancima, ali i domaćim igračima. I tu sezonu sam završio junior i ja. Eto, tako se završila ta sezona, ali mi je drago da sam pre svega izašao iz povrede, su me svi otpisali i tu sam sezonu odigrao isto bez problema. Želeo sam pre svega sebe da istestiram, da vidim da li mogu još uvek da igram aktivno košarku i tada sam rekao, ok, sad je dosta, iako sam imao i neke druge ponude i razmišljao čak o odlasku u Rusiju, ali zbog svoje porodice nisam to želeo i znao sam da u jednom trenutku treba da napravim kraj. I onda sam to hteo da uradim dok sam još uvek zdrav i nakon te sezone doneo odluku da prestanem da igram. Sad, kolekcija osvojenih prvenstava, špansko, grčko, kupovi takođe, prvenstvo Jugoslavijstva smo ispomenuli na početku koliko puta, Evroliga. Kako kao roditelj danas svojoj deci govorite o tim, ajde da kažemo, i sportskim i životnim uspesima i jeste li usadili to u njih? Koliko utičete na njihovu izgradnju stavova o tome? Pa, ja pre svega želim da moja deca budu srećna, a biti srećan to ne mora da se vezuje često za uspeh i pitanje šta je uspeh. Najbitnije je zaista da imaju neko normalno, da su imali normalno detinjstvo, moja deca već više nisu toliko mala. Najmlađi sin ima 17 godina i on je od svih jedini još uvek aktivan u sportu i dobar je. Ima negde, traži svoj put, polako se nameće, već je izrastao preko 2 metra, verujem da će dostići moju visinu, ako ne i biti viši od mene. I znam da mu nije lako, ne želim da mu nameće još neki dodatni pritisak, dovoljno je teško što je sin jednog bivšeg igrača i znam da on to mora da nosi. Od njega zavisi, ali opet kažem, ja pre svega želim da moja deca budu srećna.
Ne znam da li žurite, ali tek sada kada prelazimo na ove reprezentativne uspehe, mislim da tu tek imamo o čemu da razgovaramo. Cela ta jedna era u kojoj ste vi zajedno sa tim našim najvećim trenerima o kojima ste pričali i našim najvećim igračima je nekako zapravo zapamćena sada, naročito iz ove perspektive kada nam možda malo lošije ide u odnosu na to, kao era najvećih uspeha. I dalje čekamo da se neka takva nova era otvori i počne. Da li mislite, upravo o tim temama koje su onako malo aktuelne, onda ćemo se vratiti pojedinačno na svaki od tih vaših uspeha. Da li mislite da je upravo taj rad sa mladim igračima i stvaranje mladih igrača ključno za početak nečeg novog kada je reč o velikim uspesima nacionalnog tima? Radio sam 10 godina u Košarkaškom savezu i čini mi se kroz svih tih 10 godina, 10 sezona sam postavljao sebi isto pitanje. Da li je cilj da u mlađim igračima stvaramo igrače za seniorsku reprezentaciju ili da osvajamo medalje? I mislim da sam tek negde pred kraj shvatio u stvari da je to vezano, da veliki igrač ne može da bude ukoliko nije, ili retko kad se desi, da ukoliko nije pravio neke dobre rezultate u mlađim kategoriji. I kad pogledamo sve ove šampionske generacije i neki njihov istorijat, onda shvatimo da su oni već od mlađih dana osvajali medalje. Mislim da je to jako bitno. Pre svega, oni su se navikavali i preuzimali odgovornost, navikavali se da učestvuju u tim odlučujućim utakmicama i onda pravili jednu hemiju, jedan kolektiv, jer sam igrač u bilo kom kolektivnom sportu ne može da napravi veliki rezultat bez pomoći ostalih. A samim tim, samom činjenicom da su osvajali, onda su se vezivali za reprezentaciju. I nama kroz neke kasnije godine igranja za reprezentaciju nije bio potreban nijedan dodatni motiv, jer smo znali da ćemo provesti recimo 2 fenomenalna meseca igrajući i trenirajući zajedno i da ćemo, bez obzira na rezultat, sigurno izaći kao bolji igrači nakon ta 2 meseca. I danas su te pripreme duge, znaju da budu naročite za ove evropska prvenstva ispod 18-20 godina. Boga mi, deca, više nisu ni deca, ali provedu po 2 meseca zajedno, zaključno sa tim prvenstvom. Misliš u mlađim kategorijama? U mlađim kategorijama, da. Pa jako je bitno, jer mislim da dosta nekih stvari koje oni u klubovima ne uspeju da usvoje, ipak popravljaju ta 2 meseca. Tako da edukativni karakter tih 2 meseca je vrlo, vrlo bitan. Pogotovo što, naravno, Savez vodi jako računa o samim trenerima koji će trenirati određena godišta i sigurno da oni mnogo napreduju za ta 2 meseca. Gde se danas nalaze naše reprezentacije do 18 i 20 godina u Evropi? Pa činjenica da nismo više dominantni i činjenica da ne osvajamo više medalje kao što smo to nekad uradili. Tu ima puno aspekata, ali po meni najbitnije da su druge federacije mnogo napredovali. Negde skautirajući šta je to dobro što mi radimo, a mi smo to, čini mi se, nesebično davali i delili sa drugima. Nikada to nismo krili kao što možda rade neke druge federacije. To neko znanje, čak i sami treneri su odlazili, danas odlaze i vode kako seniorske, tako i mlađe kategorije reprezentativnih selekcija u tim zemljama i oni su negde to znanje preneli. I federacije kao što su, recimo, iz našeg okruženja, samo navodim primjer, Mađarska ili Austrija, koji imaju nekoliko puta veće budžete nego što to mi imamo. I to na kraju ipak mora da da rezultat. I ukoliko i u tom aspektu ne napredujemo, imat ćemo sve veći problem. Šta je u tom smislu bio najteži zadatak vaš tokom angažmana u Košarkaškom savezu Srbije? Pa sa pozicije potpredsednika za takmičenje, kasnije kao generalnog sekretara, negde da stvoriš uslove da treneri i ti igrači naprave najbolji mogući rezultat. Iz sistema takmičenja, ajde da probamo da podignemo taj nivo i kvalitet samih takmičenja. Ako pričamo
o mlađim kategorijama. Napravili smo juniorsku kadetsku ligu koja je jedinstvena na prostorima Evrope, gdje se tokom cijele sezone igraju utakmice u celoj Srbiji. Ono što je dobra stvar, to je da po prvi put neke ekipe iz unutrašnjosti, iz Vojvodine, iz Subotice, Vršca, Kraljeva, Čačka, igraju na nedeljnom nivou sa ekipama iz Beograda. I nema dileme da su ove naše ekipe iz Beograda kvalitetne od ovih naših ekipa iz unutrašnjosti, ali činjenica da oni mogu da odmere snage, to mnogo znači za tu decu. Kako danas gledate na rad selektora Svetislava Pešića, ne mislim samo u rezultatskom smislu, nego upravo na te neke izazove sa kojima se i on i svi drugi selektori širom Evrope i sveta susreću kada je reč o FIBA prozorima. Možda su oni i onako sa neke selektorove strane onako teški za rad, ali s druge strane videli smo Nikolu Đurišića, Nikolu Jovića u nacionalnom dresu, koji su i tekako opravdali, možda i nadmašili neka očekivanja šire javnosti. Vidimo i neke igrače koji prave odlične rezultate u svojim klubovima, čije lige možda nemamo vremena da pratimo. Kako gledate sada na tu situaciju? Ali da se ne vratimo opet na onu priču FIBA i Evrolige. Pa ja bi se odmah vratio, da, ali mislim da prvenstvo bez bilo koje, da li je evropsko ili svetsko, bez Luke Dončića, bez Jokića, mislim da to gubi dosta na atraktivnosti i na kvalitetu. Ono što bi trebalo da bude cilj naš je da taj odabir selektora za, ako pričamo i o reprezentativnim prozorima i za sama takmičenja, ne bude prisilom, ne bude zato što nije mogao da pozove nekoga iz Zvezde ili nekoga iz NBA, već je taj igrač to kvalitetom zaslužio. Onda su to reprezentativna takmičenja, jer reprezentacija podrazumeva skup najboljih pojedinaca. Pričamo o Kariju, mislim, meni se sviđa njegova energija. Znam ga i kao trenera i kao selektora i znam ga i kao čoveka. Znam koliko je posvećen, znam koliko želi dobar rezultat i on je svega toga svestan i zna koja mu je misija. Ima energiju, ima pozitivnu energiju i ima kvalitet, ima znanje, to sigurno. I nemam dilemu da će napraviti najbolji mogući rezultat. Ono što je najbitnije, to je da se svi igrači odazovu, to je da budu u mogućnosti, da budu, ajde nekako ćemo, ja nadam se, preživjeti ove prozore, ali da budu spremni za ovo evropsko prvenstvo. Mislim da nam je jako bitan i potreban dobar rezultat i iskreno se nadam, verujem i navijam da tog rezultata dođe. Vidimo da i Savez i selektori, svi oko njega, intenzivno rade na odnosima sa igračima na koje bi moglo da se računa na velikom takmičenju. Jel očekujete odziv svih njih? Pa nadam se, to je pitanje za njih. Dobra je stvar, video sam da su i Kari i Dragan Tarlać su išli, posetili. Mislim da je to jako bitna poruka, ne samo za te igrače, već i za njihove klubove, da se neko interesuje za njih, da želi saradnju i da želi da ti igrači igraju ovog leta i ove jeseni za nacionalni tim. Naravno da svakome znači pažnja i svi smo mi negde ljudi i svi, pogotovo sportisti, mislim da malo smo i razmaženiji od ostalih i puno ti znači kada te selektori pozove ili još bolje kada te obiđe. Da, bili ste na čelu Košarkaškog saveza Srbije. Koji je vaš stav o tome da li selektor Srbije, jedne košarkaške zemlje, može sebi da priušti angažman u klubu ili ne? Pa nije moguće. Više to nije moguće, pogotovo u današnjoj eri sa prozorima koji se vrlo često poklapaju sa klubskim takmičenjem. Ja se sećam jednom da smo u Nemačkoj igrali u isto vreme reprezentativnu utakmicu, dok je Zvezda igrala u Frankfurtu, čini mi se, a Zvezda protiv Bajerna. Mislim da je razlika bila samo od pola sata, tako da fizički ne bi moglo da budeš na dva mesta. I zbog svega toga mislim da je izabrano najbolje moguće rešenje i da je Kari idealna osoba za tako nešto i naravno da to podrazumeva da je 24 sata u službi rada u Savezu. Sad, ova druga strana, Svetislav Pešić kao trener?
kao vaš trener? Kako je saradnja bila? Pa, šta reći o selektoru koji osvoji na 2 takmičenja, osvoji 2 zlata, sem da mu kažeš kapa dole majstore. Zahtevan trener, trener koji je znao da napravi dobru atmosferu, dobru hemiju, nije to lako, pogotovo u onoj drugoj sezoni. Mislim da je prva godina bila fenomenalna i da smo zaista na jedan ubedljiv način osvojili to evropsko zlato u Istanbulu. Druga je već bila dosta turbulentnija. Mislim da nismo dobro krenuli, mislim da smo bili iz moje neke perspektive previše opušteni, što nam je bio i dobar pokazatelj taj turnir, ti se možda ne sećaš, koji smo odigrali pre odlaska u Ameriku, ovde kod nas u Pioniru, gde smo gubili utakmice sa po 20-30 razlike. Dobro je to bila opomena za nas, mislim da smo se malo ozbiljili i na kraju pokazali kvalitet i došli do finala i osvojili. Šta je ono na čemu je najviše insistirao, a da ste vi onako međusobno šuškali o tome sa igrači? Da vam je možda malo i smetali da niste... Pa, on je naravno zahtevan trener, kao što su i svi veliki treneri zahtevni i insistira zaista na nekim detaljima koji možda na izgled nisu toliko bitni, ali iz njegove perspektive jesu. Naravno da je on trener koji voli da pokaže da je on dominantan i to stavi od samog starta svakome na znanje. Je se Svetislav Pešić promenio u odnosu na ono vreme kada ste vi igrali za njega? Danas kad ga gledate, ili vidite neki promen u njegovom radu, pristupu, košarci i filozofiji? Pa ono što ja vidim to je da ima istu energiju. Svakako ne sarađujem sa njim na dnevnom nivou da bih mogao da kažem da li postoji neka razlika, ali kroz medije, kroz istupe na televiziji ili u novinama i na kraju kroz direktan razgovor. Nedavno smo sedeli i pili kafu, ja vidim njegovu želju i njegovu samouverenost i to je dobar pokazatelj. Evropska, svetska zlata, olimpijsko srebro, 96. saradnja, rekli smo, sa kojim sve trenerima i nismo do sada nešto se puno doticali njega, voljela bih da se posebno osvrnemo. Duda Ivković. Veliki čovek, mislim da je on bio poslednja veza ove moderne košarke sa onom jugoslovenskom i da njegovim odlaskom, eto, nekako kao da je otišao poslednji Mohikanac. Neko ko je svima bio prijatelj, dovoljno blizak da možeš da ga nazoveš prijatelja, a i dovoljno veliki autoritet da bespogovorno uradiš sve što ti kaže. Šta je obeležilo Dudin rad u tom, ajde da kažemo, van terena segmentu sa igračima, sa vama, sa vašim saigračima? Je li se on razlikovao od osobe do osobe? Je li vodio i na koji način je vodio računa o svemu tome? Nažalost, ja nisam igrao za Dudu u klubskoj košarci, ali znam koliko su i on i Nena bili posvećeni kada smo imali te reprezentativne obaveze. Čak i kad više on nije bio glavni selektor, nego je bio na neki način savjetnik Željku. Znali smo da obavezno, barem jednom u toku tih letnjih dana, kada su nam pripreme, moramo da odemo kod njih kući. Mogao si njemu da se obratiš kad god kući na neki zajedničku, neku večeru gde bi došli naše supruge, naša deca i celo to popodne proveli tamo kod njih i to je negde u kreiranju dobre atmosfere jako bilo bitno. I on je znao da ukoliko želiš dobar rezultat, da moraš da imaš dobru hemiju, a dobra hemija ne možeš da postigneš ukoliko recimo supruge nemaju dobar odnos. Tako da je on i njegova Nena su puno pažnje tome posvećivali. I negdje je postavio neke standarde koje, eto, svi mi trebamo da nastavimo i da probamo da budemo dostojni i njegovog imena i njegovog dela. Koji biste od ovih najvećih uspeha na reprezentativnom planu izdvojili kao, ne bih rekla najznačajniji, jer mislim da su svi podjednako značajni, ali možda do kog ste najteže došli, onako, ekipno i u svakom drugom smislu?
Najlepši je sigurno 95. i to finale sa Litvanijom, iako mi smo dobili sve utakmice. Najteže mi je, čini mi se, bilo 2002. Jer sama ta grupna faza gde smo izgubili nekoliko utakmica, čini se da igramo četvrtfinale sa Amerikancima, gde otprilike 99% ljudi već nas je prežalilo. Ona dramatična utakmica protiv Argentine i produžeci, celo to leto gde, malo pre sam rekao da smo u tom pripremnom periodu gubili utakmici po 30 razlike i dosta je to bilo stresno i turbulentno za sve nas, ali je onda činjenica da smo dobili Amerikanci u Americi, osvojili zlatnu medalju protiv Argentine, našeg najvećeg protivnika u tom periodu. To je neka moja lična pobeda jer sam ja te sezone igrao za Tau Keramiku, ekipu koja je imala 5 Argentinaca. Na tribinama je bilo, ne znam, 7, 8, 10 hiljada naših ljudi. To je negde zbog toga i izuzetno značajna i draga svima nama ta titula. Dočeci na balkonu. Mogu li se upisati? Pa vrlo često kada sam u prilici i uđem u skupštinu, ovu našu gradsku, popenjem se na taj balkon i izađem. Čak sam slično uzbuđenje osetio 2015. kada smo proslavili, to jest obeležili 20 godina od osvajanja novog evropskog zlata i kad smo se ponovo pojavili na tom balkonu, mislim da smo tek tad bili svesni činjenice šta smo mi uradili u tom trenutku. I koliko je veliko to bilo i koliko značajno za sve nas, naravno i za našu zemlju. Mnogo je teško kada ti na prvom dočeku imaš, ne znam, nekoliko stotina hiljada ljudi da te posle nešto uzbudi na taj način. Ali, eto, mi smo to probali da ponovimo iz godine u godinu. I gledate nekad sada snimke koji su dostupni tih proslava, dočeka na balkonu? Ima čak i nekih snimaka, eto, možda i iz slačionice i tih nekih neformalnih. Jel se prisjećate na taj način tih momenta? Pa, to je mnogo značajno. Nisam nešto obraćao pažnju, ali kako je krenula korona ovo pre 2 godine, onda smo imali malo više vremena kako smo bili zatvoreni, pa sam vrlo često ulazio na YouTube i onda se prisjećam nekih tih lepih trenutaka. Jel bude suza? Pa ne, samo osjećaj ponosa i onda kad naiđem na nešto zanimljivo, onda to pokažem i deci i drago mi je da i deca mogu da dožive, barem eto, kroz te snimke. Žao mi je što su onda bili mali ili ih nije ni bilo da i oni mogu da učestvuju u tim proslavama i tim titulama. Protiv koga, to je ono pitanje šablonsko koje svi volimo da postavimo, protiv koga vam je bilo najteže da igrate, koga ste najviše želeli i voleli da pobedite? Ajde prvo od tih Argentinaca da čujemo, pa ćemo onda sve ovako globalno. Da, mislim, ja dolazim iz zemlje košarke i sigurno da mnogo naših igrača, pogotovo na mojoj poziciji, je bilo dominantno u tim vremenima. Divac, Rebrača, Savić, to su sve ljudi od kojih sam ja mnogo naučio. Ali ako da izostavimo sada njih, da pričamo o nekim drugim ljudima, možda 2 najznačajnija igrača protiv kojih sam igrao, to su Sabonis i ponosan sam na činjenicu da smo postali umeđu vremenu veliki prijatelji, da se danas čujemo, i Fabio Berto, sigurno neko ko je Argentinac, koji je obeležio negde moj profesionalni život, igrajući zajedno 4 godine, 1 godinu u Tau Keramici i 3 u Valenciji, i siguran sam da je i on zadovoljan sa time da je te 4 godine proveo sam. Koju biste petorku okupili sada oko sebe i koju biste petorku želeli da vidite s druge strane, da ponovo odmerite snage? Ili čiju, ajde prvo da se zadržimo na zemlji. Moja karijera trajala je skoro 20 godina i mnogo igrača
je bilo u ekipama gdje sam i ja igrao i mnogo je teško izdvojiti sada 5. U svakom slučaju neka to budu petorica iz Srbije protiv bilo koga, ali najlepši trenuci su mi upravo bili igrajući za našu reprezentaciju. Najveće uspehe sam doživljavao i ostvarivao igrajući za Jugoslaviju, kasnije za Srbiju. Za taj osjećaj odgovornosti, rekla bih, ili želje da se uvek bude tu za reprezentaciju svakog leta, makoliko sezona bila naporna. Kako bismo danas to objasnili ovoj nekoj drugoj generaciji igrača, jel možete se staviti u njihovu poziciju, jer i jeste među argumentima i, ajde možda ružno zvuči, izgovorima, ali objašnjenjima zašto se neko nije pojavio, jeste naporna sezona ili ono što ih tek čeka sledeće sezone, povrede koje su zaradili u završnici klupskih takmičenja. Kako bi danas mogao da se podigne na viši nivo možda taj osjećaj odgovornosti i želje da se obuče nacionalni dres? Pa za nas je igranje za reprezentaciju mnogo značilo u svakom aspektu. Pre svega, odmah si bio jedan od glavnih favorita za osvajanje medalje i mi smo to vrlo često i radili. Taj osjećaj osvojene te zlatne medalje, ta sreća, taj povratak u Beograd, taj doček, to ne može da se poredi ni sa čim na svetu. I nijedan novac to ne može da nadoknadi. Nama je reprezentacija mnogo značila i u nekom drugom aspektu, jer smo mi kroz reprezentaciju postajali bolji igrači. Pa znate šta je za mene značilo da ja 2 meseca radim svaki dan sa Zoranom Savićem, sa Divcem ili Rebračom i nekim drugim igračima. I sigurno da sam ja nakon te letnje sezone u reprezentaciji bio mnogo bolji igrač. A onda i činjenica da mi osvojimo medalju, onda da dobijaš i na nekom rejtingu, nekom imidžu i na kraju dolaziš u situaciju da potpisuješ bolji ugovor. Danas to nije slučaj. Danas mladi igrači, evo svedoci smo, sa 19-20 godina odlaze u NBA, potpisuju neke... Već imaju dobar ugovor. Veće ugovore, da, i onda imaju pritisak i od strane prijatelja, menadžera, klubova da se ne odazivaju, jer im je to leto potrebno da se oporave i da svesni su igrači. Mislim, to je zaista iscrpljujuće i naporno 2 meseca igranja za reprezentaciju koja ti, eto, sem nekog rezultata ne donosi ništa više. Tako da na neki način ja potpuno razumem igrača, samo moj apel je kao nekog njihovog drugara i nekog ko je to sve prošao, da kad jednog dana završe sa svojim karijerama, sigurno će to da se desi, jer svakome se desilo. Najlepši, najznačajniji trenuci upravo će biti oni koji su proveli u reprezentaciji. Da li bi potencijalno Nikola Jokić osvajanjem medalje sa velikog takmičenja sa reprezentacijom postao izvanično nedostižan kada je reč o njegovim već vrhunskim rezultatima? Pa Nikola je već osvajao medalje sa reprezentacijom i ne bi to bilo sad nešto za njega novo. Mislim da njegov mentalitet je takav da on ne traži tu neku promociju ili njemu nije potrebno da ga neki drugi ljudi tapšu i da ga hvale po novinama. Mislim da je jako svestan svoje veličine i na kraju u toj svojoj skromnosti on to ne želi ni da ističe. Naravno da je jako bitno da on ove godine, to jest ove jeseni i sledeće godine, daj Bože, na svetskom prvenstvu igra za reprezentaciju, jer sigurno sa njim naše šanse za dobar rezultat su mnogo, mnogo veće. Ali da ne vršimo neki dodatni pritisak, siguran sam da on najbolje zna šta mu je činiti i siguran sam da pre svega Pešić i Tarlać imaju dobru komunikaciju sa njim. Rekli smo malo pre tokom razgovora, bili ste uvek nekako deo ekipa, čini se sada kada prođemo kroz vašu karijeru, koje su imale dobru hemiju, pravile dobre rezultate, osvajale domaće prvenstva,
bili u vrhu Evrope i u reprezentaciji i u klubu. Međutim, dogodila se ta 2005. kada je reč o nacionalnom timu. Kako sada gledate na to i šta se zapravo tu, šta nije funkcionisalo? Bila je i ta čuvena konferencija Željka Obradovića o kojoj i dan danas pričamo, međutim nevezano za to, ajde da govorimo i o košarkaškim stvarima i rezultatski samo gledano, je li to bilo u tom trenutku, sada kada sa distance pogledate, pomalo i normalno i logično? Pa, mi smo i godinu dana pre toga imali fenomenalnu ekipu. Olimpijske igre 2004. u Atini. I te 2005. Znači, napravljena je projektovana ekipa da odemo do Beograda, namerno izabran Novi Sad zbog nekog manjeg pritiska i neke lakše pripreme za samu završnicu i Beograd. Mislim da smo imali i zaista nekih pehova. Ja sam se povredio na dan te prve utakmice, sam se povredio, nisam odigrao ni minut na tom turniru i mada, ako me pitate lično, ja i dan danas ne znam šta se to desilo. Znam da smo svi bili posvećeni tom dobrom rezultatu, znam koliko smo ga svi želeli, znam da smo želeli da se iskupimo za to 11. mesto 2004. Znam da nema ništa lepše nego osvojiti zlatnu medalju pred svojim ljudima i znam da smo svi dali sve od sebe da se taj dobar rezultat napravi, ali jednostavno se kockice nisu poklopile. Sada me pitati, ja ne znam, da izdvojim neka dva momenta koja su bila ključna. Šteta. Baš je bila lepa prilika da napravimo dobar rezultat. Pred domaću publiku. Kako vidite budućnost srpske reprezentacije? Možete i malo navijački i ne samo... Reprezentacije? Pa, kao i svaki Srbin i objektivni selektor, očekujem dobar rezultat. Očekujem medalju, jer naravno niko od nas nema boljeg od nas. A kao neko ko je bio deo federacije, neko ko je igrao za reprezentaciju, znam koliko je to teško. Samo da im od srca poželim pre svega da budu zdravi svi, da ukoliko je neko i povređen, to uspe da sanira ovoga leta i da dođu maksimalno motivisani, spremni. Nemam dilemu da će Pešić sa svojim saradnicima uspeti dobro da ih spremi. Svi oni imaju dovoljno i kvaliteta i znanja. Nismo mi slučajno zemlja MVP-a. Tako da, ukoliko odemo tamo u kompletnom sastavu, onda sam siguran da će Srbija napraviti dobar rezultat. Da probamo da polako privedemo ovaj razgovor kraju nečim aktuelnim. Šta će Dejan Tomašević u budućnosti raditi, odnosno gde ćemo moći da ga vidimo kada je košarka u pitanju? Imate li na tom planu neke informacije za nas? Da, za sada sam tu pored terena. Gledam utakmice, uživam u utakmicama, privatno radim neke druge stvari. Uskoro ću održati neko svoje prvo zvanično predavanje na jednom dobrom skupu i to su neke sfere na kojima želim da se ostvari. Koliko je ovaj administrativni deo košarke, ne samo lično vama, nego koliko je generalno važan segment igre i da li ćemo na tom planu moći da vas vidimo negde, imali takvih želja? Postaje sve značajniji. Federacije su u stvari kao preduzeća, gde za razliku od pre 20-30 godina kada se funkcionisalo na način da ti država da novac, pa ti onda platiš pripreme i to je to otprilike, okupiš reprezentaciju jednom godišnje, baviš se mlađim kategorijama i nemaš nekih prevelikih obaveza. Sad je već sve zahtevnije, naravno, i što se tog marketinškog dela tiče i mislim da nam je zaista neophodan veći broj edukovanih ljudi. Činjenica da si ti bio uspešan sportista ne znači da ćeš biti podjednako uspešan i kao funkcioner, već je jako, jako bitno da se nastavi sa daljim školovanjem i da ta uloga lidera postaje sve značajnije. Kao što je nekada bila
značajna na terenu i dan danas je naravno značajno da imaš lidere poput, ne znam, Saše Đorđevića, Bodiroge, Jokića, Bogdanovića. To je sad jako, jako bitno da takve ljude imaš i u tom administrativnom delu. Koliko ste vi naučili u tom delu? Se sjećate svog prvog dana rada u Savezu? Pa ja se sećam kada me je tadašnji kandidat za predsjednika Saveza pozvao da budem deo njegove ekipe, ja sam mu tražio da dođem na poziciju generalnog sekretara i on mi je rekao da nisam spreman. Nije mi baš bilo pravo, ali sam negde prihvatio ovu drugu funkciju i zajedno smo radili zaista kao tim te 4 godine i to je bilo divno iskustvo i vrlo značajno za neki moj dalji razvoj. I tek kada sam nakon nepune 4 godine došao na poziciju generalnog sekretara, shvatio sam koliko je to zahtevna uloga i da ne bi mogao da adekvatno odreagujem i da budem na tom nivou da sam odmah došao na tu poziciju. Tako da je naravno znanje mnogo bitno, ali čini mi se da je iskustvo još značajnije. I da zaokružimo nekako onim čime smo počeli, a to je Euroliga, pred kojom je, čini mi se, teško leto, turbulentno, ne samo po pitanju timova, igrača, transfera i tako dalje, već upravo ovo o čemu smo pričali, administrativni ovaj deo. Šta očekujete tu? Bilo je čak i nekih spekulacija kada je reč o ulozi Bertomeva da će preuzeti Bodiroga. Šta očekujete u tom smislu? I da li čovjek sa ovih prostora uopšte figurira kao neko? Ako neko može da obavlja uspešno, to mislim da su ljudi sa ovih prostora. Mislim da je i Dejan svakako dobro rešenje, ima već i iskustva rada u Savezu i rada u FIBA-i. Zvuči kao da smo već smenili Đorđe, ali nisam želela da u tom smeru. Međutim, da zaista se razmišlja o tome, bilo je već nazad. I ako ne dođe do njegove smene, mislim da taj deo treba da se osveži, da uđu neki drugi ljudi sa jasnim vizijama. Ono što je bitno, mislim, u današnje vreme sve se brzo dešava i bitno je donositi prave odluke, ali vrlo brzo. Nema prostora za čekanje. Ovo što se dešava sa evropskom košarkom, evo, svedoci smo da mi već 10 i više godina čekamo neka pozitivna rešenja, ali se ništa ne dešava. I istorijski, takođe, mislim da su ljudi koji su sa ovih prostora, počeo od Čikabore Stankovića, Raše Šapera, koji su dugo godina bili na najbitnijim pozicijama u evropskoj i svetskoj košarci, su dokaz da su donosili prave odluke. I da se košarka dosta promenila pod njihovim rukovodstvom. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Ja se nadam da ništa bitno nismo propustili. Ako jesmo, možete slobodno da dodate. Pa vratit ću se ponovo, pa ćemo. Da, može. Nadam se da ćete nam doći u goste ponovo sa nekim novim idejama i sa idejama koje ćete imati priliku da sprovedete u delu upravo kada je reč o ovim košarkaškim problemima, rekla bih, na evropskom nivou. Mi za kraj imamo jednu malu akciju koju mi pokušavamo da sprovedemo u delo. Ja ću vam sada dodati loptu da se potpišete ovde negde uz sve ostale goste. Možete negde da nađete prostora na ovom brown delu, s obzirom da nima marker crn. I da, učinimo tu loptu što vrednijom, pa ćemo naći način da s pomoć nje pomognemo nekom. Hvala. Hvala vam još jednom. Siguran sam da ova lopta puno vredi. Da, i nadam se da će vrediti još više. Samo mislim da ćemo morati i taj crni deo da iskoristimo. Da. Hvala, zadovoljstvo mi je bilo, uživao sam.